Dragi đaci, petaci, pomaže Bog. Dobrodošli na novi čas veronauke. Vi ste do sada u ovom petom razredu imali prilike da čujete mnogobrojne priče iz Starog Zaveta. Danas ću vam pričati o Josifu. Josif je sin Jakovljev, a Jakov je bio sin Isakov, a Isak je sin Avramov. To znači da je Josif bio unuk Avramov i ova veoma važna ličnost je toliko za nas značajna da ćemo je posvetiti čitav ovaj čas i vidjet ćete kroz otkrivanje onoga šta se dešavalo Josifu tokom njegovog života, šta je to što mi danas možemo da naučimo od nje i šta možemo zapravo da iskoristimo od onih vrlina koje je Josif imao. Inače, Josif je bio veliki pravednik i svakako je svima nama dobar uzor kakvi bi i mi mogli da budemo tokom našeg života. Dobro, da krenemo. Onda redom vidimo kakav je to bio Josif i zašto je on neko na koga bi trebali da se ugledamo. Josif je bio, kao što sam dakle već rekao, Josifov sin. Ali Josif je, dragi moji drugari, imao 12 sinova. A ne baš najmlađi, nego 11. po redu bio je Josif. Posljednji bio Benjamin i baš taj Josif i Benjamin su bili nekako svome ocu i majici nekako posebno mili. Za razliku od ostale braće koje su odlazila da čuvaju stoku i da rade van kuće, Josif je kao miljenik svoga oca bio stalno uz njega. Mada, moram i ovo da vam kažem. Josif je bio toliko divan. Tako je bio još kao dete, nekako prefinjen, topao, mio, drag, da su ga svi prosto obožavali. Nekako, kako se to kaže, svima je nekako prirastao za srce i mnogo su ga voleli, braći i roditelji. Međutim, jednom prilikom se desilo ovako. Kad Josif malo podrastao, on je usnio jedan san i o tom snu je pričao sa svojim braćom. On je pričao kako je sanjao da su na polju i da skupljaju žito i da su svi sakupili po snop svoga žita i da zamislite, 11 snopova žita se poklonilo njegovom snopu žita. Braća su bila vrlo ljubomorna na Josifa i bili su jako besni kada im je on ovo rekao. Pitate se verovatno zbog čega? Evo, oni su mislili da Josip hoće da bude veći od svih njih, da on hoće da mu se, zamislite, i rođena braća klanje. Međutim, Josip je pokušao da ih nekako razuveri, da im kaže da to nije tako, da je on samo njima ispričao ono što je sanjao i da on uopšte ne želi da bude veći od bilo koga. To je uspelo donekle da umiri braću, koje su već počele da budu pomalo ljubomorne, jer nekako otac najviše pažnje svoje poklanja prema ovom svom sinu, a ne prema njima. Još sad, kad on hoće da bude najveći među njima, mislim, ne im bilo prijatno. Onda vrlo brzo, nakon ovog prvog, zamislite, Josif usnije drugi san. Ovog puta usnije da ide poljem i da mu se klanjaju, zamislite, sunce, mesec i 11 zvezda. I on to kaže pred svima. I tada, braće, su bile neverovatno ljute. Čak i otac kaže, hej, stani. Ti ne samo da hoćeš da budeš dečače veći od svoje braće, nego ti želiš da ti se klanjaju i otac i majka, jer otac je sunce, majka, mesec, a zvezde bi u ovom snu trebali da budu braća Josifa. Opet je Josef govorio, ali tata, braćo, nije tačno, uopšte ne želim da budem veći od vas. Ja sam vam samo rekao šta sam sanjao i podelio sam svoj san sa vama. Uopšte ne želim da se iko meni klanje i da se ja pravim važan. Braće, međutim, ovog puta nisu mogla da se razuvere. Bili su jako besni. A taj bes je doživeo vrhunac onog trenutka kada su videli da je otac posle nekog putovanja doneo poklon samo, zamislite, Josifu. Neko kaže se šareno odelo je doneo svome miljeniku Josifu i braća su toliko bila ljuta da je ovo bila kap u prepunoj čaši. Zamislite, hteli su da ga se reše. Onda moram da vam skrenem pažnju na važan moment. Josif nikada ni u kome nije mislio loše. On je delo ovako malo razmaženo i to bez svake sumnje tačno. Ali da je nekome želeo zlo, da je o nekome mislio nešto loše, nikada. I zaista je bilo tačno ono što je govorio. On nije hteo da bude veći od svoje braće, čak i od oca i od majke. Zašto bi? Jednom prilikom se desilo ovako. Otac je poslao svoje starije sinove, njih 10, da čuvaju stada
I nije bilo nekoliko dana i onda je pozvao svoga sina Josifa i rekao ovako. Idi, sine, pozovi braći i kaži im da se vrate nazad kući i da vrate stada nazad kući. Josif je obukao ono šareno odelo koje mu je tata kupio i krenuo da traži braću. A braća, kada su ga videla, kako ide onako u onom sjajnom, lepom modelu, su bila toliko besna da su rešili da iskoriste ovu priliku i da se reše svoga brata. Da, zamislite, da se reše Josifa. Skinuli su mu ono odelo i pošto nisu svi bili tog trenutka na okupu, oni ubace Josifu jedan prazan bunar dok se svi ne sakupe, dok ne odluče šta će sa njim. A kada su se okupili, onda su rešili kakva će biti Josifova sudbina. Josif je, pretpostavljam, pitao braću, ali šta mi radite, zbog čega, zašto se ljutite na mene, što sam loše uradio? Ali što god da je Josif govorio, nije moglo da mu pomogne i to što je govorio nije moglo da smekša okorela srce njegove braće. Kada su se braće okupili, oni su doneli odluku da Josifa, zamislite, prodaju za srebrni novac. Trgovcima koji su išli u Egipat i koji su prodavali robove, zamislite. Prodali su rođenog brata za srebrni novac. Ovo što su prodali brata za srebrni novac je za nas veoma dragoceno. To zapravo znači da, zamislite, Josifu se dogodilo nešto veoma slično, zapravo istovetno kao onome što se dogodilo sa Hristom. Kao što je Juda, izdavši Hrista, prodao svoga učitelja za 30 srebrnjaka, sada se slična stvar dešava Josifu, odnosno da bude malo precizniji. Ova prodaja rođenog brata je zapravo nagoveštavala prodaju Isusa Hrista koja će se desiti u budućnosti. Jer, kao što znate, Josif je živio mnogo, mnogo godina pre Hristovog dolaska. Vidite, šta su smislila braća? Prodaće svoga brata za srebrni novac, njegovo delo će iscepati, natopit će krvlju nekog jagnjeta ili jareta i onda će reći ocu da su uz put našli krvavo delo svoga brata i otac neće posumnjati ništa da su oni možda uradili nešto loše zbog toga što i u to vreme, u tom kraju gde su oni živali, bilo puno divih zverova i moguće, zamislite, da je neki divi zver napao Josifa i da Josifa više nema. Dakle, sve su to smislili. Šta su smislili, to su uradili. Josif je prodat, odveli su ga u Egipat, trgovci, a braća su se vratila kući i, kao što su smislili, tako su i rekli ocu. Ocu, samo što nije srce puklo kad je čuo da njegovog miljenika sine više nema. Možete zamisliti koliko je to bio težak trenutak za njega. A braće su bila zadovoljna jer su se rešili nekoga za koga su doživljavali da im je pretnja, da hoće da uzme celo očevo imanje, da on hoće da vlada nad svima. E, sad više njega nema. I sad su mirni. Pa su tako mislili. Što se dogodilo sa Josifom? Pitate se. Josif ni jednog jedinog trenutka, dragi moji, ni jednu lošu misao nima prema svoje braći, iako su oni uradili na tako užasnu i strašnu stvar. Na pijaci sa robljem, Josif je kupio jedan kapetan, čovjek koji je bio komandir straže na faraonovom dvoru. I on je kupio Josifa i doveo ga u svoju kuću i, verujte, toliko ga je zavoleo da je u jednom trenutku počeo ga posmatra kao rođenog sina. Tu je Josip odrastao, razvio se i postao zreo čovjek. Verujte, kapetan se prema Josipu uopšte nije odnosio kao prema robu, već kao deo svoje porodice. Toliko imao veliko poverenje u njega i toliko mu je prijelo što je tako divan mladić u njegovom domu. Međutim, žena ovog kapetana, ona se zaljubila u Josifa i predložila je mu da pobegnu. Hajde, odvedi me negde daleko odavde. Hajde da pobegnemo od kapetana. Hajde, ja ću ti biti žena. A Josif, onako čestit i dobar, pošten, do kraja. On kaže kapetanovoj ženi nešto prilike ovako. Ja ne mogu tako nešto da uradim. Moj gospodar je toliko dobar prema meni. Kada bi mu uradio nešto tako, pa to je bilo užasno nezahvalno. I on je na jedan fin način odbio ovu veoma nepristojnu ponudu kapetanove žene.
Ali ova Zelanžana je uradila vrlo podlu stvar. Onda kada se, ako to može tako da se kaže, muž vratio sa posla. Rekao je, ha, ti gledaš onog Josipa kao da ti je sin. A zamisli šta mi je taj koga ti tako gledaš kao da ti je ono najbliže u stvari, on ti radi za leđima. Šta ti je on šta mi je predložio? Predložio je da pobegnem sa njim, da te ostavim i da pobegnem sa njim ko zna gde. Zamislite, kapetan je poverovao. I bacio je Josipa ni krivog ni dužnog u najdublju tamnicu u faraonovom dvoru. Ha! Ni kriv ni dužan. Sada se iz jedne nevolje preselio Josip u drugu, još veću nevolju. Ali ni tamo, ni jednog trenutka nije zaboravio svog oca, svoga majka, čak ni kapetana i nikome nije mislio ništa loše. I da budem možda kako zove ovaj, malo precizniji, mada u priči to ne piše, ali ja duboko verujem da je tako bilo. Josip se, verujem, dragi moji, sigurno molio Bogu za sve. Rekao sam, bio toliko čestit, toliko pošten, da nije uradio nikome ništa loše, nije nikome želeo ništa loše, nije govorio nikome ništa loše. I nadao se da će mu Bog pomoći. Čak i onda, kada je to delovo gotovo potpuno nemoguće. Izlazak iz faraonovog zatvora, iz te tamnice, to je otprilike delovalo kao nemoguće misije. Kako? Međutim, pogledajte što se dogodilo. Jednom prilikom desi se da su dva vrlo bliska faraonova čoveka završila u tamnici. Jedan je bio peharnik, onaj koji brine o tome da vino koje pije faraon bude dobro i sigurno, zdravo, čisto, da slučajno neko ne bi otrovao faraona. A drugi bi onaj koji se bio pekar, koji isto to treba da radi samo sa hlebom. U njih dvojicu nešto je faraon posumljao. Faraon se inače, kao najmoćniji čovjek na svetu toga vremena, uopšte nije bojao neke vojske sa strane, razumijem da mu niko ne može ništa, ali koga se stalno faraon bojao? Oni koji su mu bili najbliži, stalno je se bojao da će tu neko nešto od tih ljudi u kojima ima najviše poverenja da mu učini nešto loše. I sada, jedan i drugi, ovaj nesretni čovjek koji su se našli u faraonovoj tamnici, su usnili jedan san koji je, zamislite, uspeo da im protumači Josip. Ovom peharniku je Josip rekao da će se vrlo brzo vratiti na faraonov dvor i da će nastaviti da radi posao koji je do tada radio, a pekaru je rekao da se kraj njegovog života približava i da će se taj kraj desiti vrlo skoro. Kao što je rekao, tako je i bilo. A kada su vojnici došli do slobode peharnika i da ga vrate na svoj položaj, Josip mu je rekao, ali ej, nemoj da me zaboraviš. Ja ovde trunem u ovoj tamnici, ni kriv ni dužan, pa kaže neku lepu reč o meni faraonu. Naravno, peharnik, samo kad je živu glavu izvuko, njemu bilo više na pameti da razmišlja o nekom tamo zatvoreniku kojemu je protumačio neki san. I tako su prolazile godine, sve do jednog trenutka dok faraon nije usnio jedan, odnosno tačnije dva sna, koje su mu onako baš zagolicali mašno, odnosno predstavili su baš ozbiljan problem koji nije uspio da reši. Šta je zapravo faraon usnio? Usnio je san prvi koji je ga baš puno opterećivao. Sanio je tome kako sedam velikih lepih krava pasu pored reke. I onda zamislite, iz te reke izlaze sedam mršavih krava, tako mršavih da im se kosti vide. I dolaze, zamislite, neki sasvim neobičan način progutaju ove debele krave. Sedam, dakle, debeli krava su progutale sedam mršavih krava. Probudio se, samo u čudu, šta je ovo? Nastavio da spava, onda usnio sličan san, ali malo drugačiji. Šta se zapravo dogodilo? Sanio je velikih sedam snopova žita. I kako tih velikih sedam snopova žita guta sedam tankih snopova žita, ali ti tanki snopove žita opet postaju tanki. Kao što su one mršave krave kad su progutale debele i dalje ostale mršave, tako sad ovih sedam tankih snopova žita kad su progutali sedam debelih, ostaju i dalje tanki. O čemu se radi? Šta je ovo? Kakva je ovo poruka? Vidite, faraon je pokušao da otkrije ovu tajnu na raznim stranama, ali niko, bukvalno niko nije uspeo da mu razotkrije. Šta se krije iz ovih snova? I onda se onaj peharnik seti pa kaže, gospodaru, postoji jedan mladić koji je meni u jednom trenutku pomogao i koji mi je protumačio jedan san. Možda će pomoći i vama.
Pa gde? Ma on je u vašoj tamnici, pozovite ga. I brže bolje. Faraon naredi da se Josif dovede i da mu ispriča svoj san, ne bi li ga ovaj protumačio. Hvala da vam kažem, Josif uopšte ne zna da tumače slave. On jedino ume da se moli Bogu i da od Boga traži pomoć. I to je potpuno sam siguran i radio. I kada je stao pred faraona i kad je čuo ova priča, ova dva sna, on neki neobičan način razumeo poruku koja je bila skrivena u tim snovima. I on kaže faraon ovako. Ta dva sna zapravo govori isto, dragi gospodar. Onih sedam debeli krave ili sedam snopova žita govore da su pred tobom, pred tvojim narodom, sedam veoma, veoma plodnih godina. Ali kad prođu tih sedam plodnih godina, nastupit će sedam veoma, veoma sušnih godina. Zato, ako bih te da me poslušaš, kaže Josef faraon, treba da praviš velike magacine i da u te magacine skupljaš hranu tokom onih bogatih godina kada hrane bude bilo u izobilju. A onda kada je ne bude bilo, kad nastanu gladne godine, kad nastupi suša, tada ćeš imati hranu u izobilju za čitav svoj narod. Čak i više od toga, moći ćeš mudrošću da upravljaš i da vladaš narodima oko sebe. Jer oni neće imati hrane i morat će dolaziti kod tebe. Znači, moći ćeš da vladaš ne samo vojskom i snagom, nego mudrošću i tvojim bogatstvom. Kada je faraon čuo šta mu je Josef govorio, potpuno se oduševio i mladim čovjekom i rešio da ga postavi na vrlo, vrlo, vrlo visok položaj. Zapravo, faraon je odlučio da će se Josef baviti sa kupljenjem te hrane u žitnice i da će kasnije sa njom da gazduje kao domaćin. I još nešto, kaže se zapravo da je Josef dobio toliko veliku vlast, da je faktički njegova reč bila kao faraonova. Zamislite, od nekog koji je bio u tamnici, u bezizglednoj situaciji, sad je postao neko koji je bio na tako visokom položaju, pritom uopšte nije Egipćanin. Zamislite kakav prevrat, kakav preokret u životu. Otkud taj preokret? Potpuno sam siguran i zbog toga ova priča jeste važna. Zbog čistote Josifovog srca. Da on nije bio toliko dobar, plemenit, da se ni toliko uzdao i nadao u Boga. Potpuno sam siguran da sve neobične stvari u njegovom životu ne bi mogle da se dogode, ali ovde priča nije kraj. Šta se dogodilo? Prve godine, kako je zavladala suša, znači posle sedam tih bogatih godina, Josif je počeo da upravlja, da rukovodi, da kako se kaže, gazduje, kao pravi domaćin sa svom tom hranom. I ljudi sa raznih strana, iz okolnih zemalja, dolazili su u Egipat da kupe hranu kako bi mogli da prežive. Među tim ljudima, zamislite, dogodilo se da su jednog dana došli i Josifova braće. Nisu ga upoznali uopšte i kako bi. Tražili su da kupe od njega žito i on je pitao imate li vi još nekoga jer ih je odmah prepoznao. Oni su rekli da imaju mlađeg brata, da imaju oca, majko. On ih je pitao pa kako su vam otac i majko? Oni su bili zbunjeni. Zašto ih jedan Egipćanin pita za njihovu porodicu, za roditelje, za mlađeg brata? Kad su, mogli kažu dobro su. Da. On kaže ako budete ikad dolazili ponovo, nemojte da dođete bez mlađeg brata. Oni kao, dobro. Dobiju što su tražili i kada su se vraćali kući, kada su otvorili džakove sa žitom, vidjeli su da je sav novac kojim su to žito platili nalazio se u pomešan sa žitom u tim džakovima, znači novac im je bio vraćen. Neobičan čovjek, neobičan događaj. Bili su zbunjene Josifova braća, šta se sve ovo dogodilo, ali su mislili, sad smo ga vidjeli, verovatno više nikad. Ni slutili nisu da će suša i glad trajati i narednih šest godina. Naredne godine se ponovilo ono što je se dogodilo i prethodne. Morala su Josifa obraća ponovo da od svog doma odu u Egipat i da tamo kupe hranu. Druge nije bilo. Ali sada, sada su znali da bi mogli da odu i kupe hranu, bilo je potrebno da sa sobom povedu i najmlađeg svoga brata Venjamina. Jakov je rekao svojim sinovima, čuvajte mi Venjamina. Ako se njemu nešto desi, srce će mi pući. Molim vas, pazite ga i vratite se živi i zdravi nazad. Drugi nije ni bilo. Josifova braća su krenula na put i sve se dogodilo kao i godinu dana pre.
poklonili su mu se, zatražili žito. U stvari, desilo se baš ono što je Josif nagovestio u svojim snovima još kao dete. Zamislite, njegova braća mu se klanjaju, a on to uopšte nije želeo. A onda ih je pitao šta žele, oni su rekli, evo, hoćemo da kupimo žito i sve je bilo kao i godinu dana pre, kao što rekao. A onda kada su se vraćali nazad, potpuno ubeđeni da su završili svoj posao, egipatska vojska ih je sustigla na jedno mesto i kaže ovako, jedan od tih vojnika, neko od vas je našem gospodaru ukrao njegov pehar. Znate šta? Jeste da su Josifova braća uradili onu strašnu stvar, prodali su brata, ali niko od njih stvarno nije bio lopov. I bili su ubeđeni da je tako nešto potpuno nemoguće. Niko od njih nije mogao da ukrade ništa, niti je imao želju. Želili su samo da kupe žito i što pre da se vrate kući. Onda su rekli, mi uopšte nismo ništa ukrali, evo izvolite, pogledajte sve što nosimo sa sobom i proverite sami, uverite se. Međutim, kada su krenuli vojnici da otvaraju ove džakove sa žitom, u onim džakovima koje je Benjamin, ovaj najmlađi, Josifov brat nosio sa sobom, videli su da se tu nalazi onaj pehar. Prestravili su se. To znači da užasna stvar, neka neverovatno teška kazna očekuje njihovog brata, ali oni su znali da je njihov brat potpuno nevin, po nevini mrav zgazio. Šta, da ukrade nekome nešto? Pa to ne bi bilo moguće. Odveli su ih sve nazad u Egipat, odveli su ih pred Josifa i braća su sada počela da plaću i da mole za Benjaminov život. Govorili su da oni bez Benjamina ne smiju da se vrate kući, da Benjamin nikada ništa loše nije uradio. Ako je neko za nešto kriv i ako neko treba nešto da bude kažnjen, onda su to sigurno oni, nikako Benjamin. Oni su čekali da su nekada nešto i uradili loše zbog čega treba da budu kažnjeni, ali Benjamin nikada nije uradio ništa zbog čega bi trebalo da ga zadesi neka strašna kazna. I dok oni tako kleče i plaču pred Josifom, Josif se pojavljuje pred njima i obraća im se na njihovom jeziku i kaže, ja sam vaš brat. Ja sam samo želeo da se pokajete. Da vam kažem koliko vas volim, da vam praštam, da ne želim nikome nikakvo zlo. I onda im kaže ovako, ovo je tek druga godina od ukupno 7 gladnih godina. Najbolje bi bilo da odete po oci i majku i po svoje žene, svoju decu i da sa čitavim porodicama naselite ovdje u Egiptu. Jer ovdje ima hrane u izobilju. I bit će vam dobro. Bićete sa mnom. I oni su to i uradili. Otišli su po sve članove svoje porodice, po oca, majku. Došli su u Egipat i tu su se nastanili. Kaže se da je Josif živeo 110 godina. Da je video i svoje unuke, čak i praunuke. I tražio je jednu stvar. Tražio je da jednog dana, a to je, ako može tako da se kaže, prorekao da će se desiti. Kada njegov narod, njegova porodica koja će se sigurno veoma uvećati, jednog dana bude izlazila iz Egipta, da ga iz Egipta, u kome je prvobitno sahranjen, iznesu i da ga sahrani na mjesto na kome su bili sahranjeni kasnije njegovi roditelji. Da je bio sahranjen njegov otac. Vidite, to je bio Josif. Neverovatan čovjek, plemenit, dobar, nezlobiv. Neko koji je, kao što sam rekao na početku časa, vredan da o njegovom životu slušamo, da o njegovom životu razmišljamo i da se ugledamo na njega. Pre svega, da ni u kome ne mislimo ništa loše, da se trudimo da mudrošću dolazimo do dobrih rezultata, da uz Božju pomoć svaku prepreku pokušavamo da premostimo, čak i onda kada stvari deluju potpuno nemoguće. Uz Božju pomoć sve je moguće i moguće da bude dobro, najbolje. Baš kao što je sama priča o Josifu kaže. Za ovaj čas od mene toliko. Do nekog narednog, dragi moji drugari petaci, ja vas najsrdačnije pozdravim.